Imamo i situaciju da smo jureći zeca isterali mnoge zveri u poslednjih nekoliko dana. Pojavila se sumnja, kasnije i potvrda, da je doktorat ministra unutrašnjih poslova Stefanovića plagijat i jučerašnji pokušaj odbrane tog plagijata u parlamentu od strane rektora univerziteta koji ga je izdao i šefa i zamenika šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke je dovelo do toga da jutros imamo još jedno saznanje, da je i doktorat tog rektora pod velikom sumnjom, a verovatno će dalje istraživanje doći do pozitivnog odgovora da li je to plagijat ili nije.